nema. Od mog ulaska Bilje nema. Biljo, pita sam te nešto. Pa Kirine, ti ne postojiš. Pa nemoj ti to tako ozbiljno da se shvataš. Kako lepo ti ne postojiš? Pa ti me vidiš, ja sam tu. Tvoja ličnost ne postoji. Ali mi smo sada ponovo tu. On tvrdi da je tu. I baš se nešto pitam. I zašto uopšte ja? Jel vidiš? Mnogi ljudi žele da im se život promeni. On je lud. Tiše iza. Narodno pozorište Užice. Marius von Majenburg. Perplex. Režija Goran Golovko. Vidimo se u pozorištu.